može. O, luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav, samo igra. Kad smo kod toga, predstavi gosti. Dejan Milićević, Dejan! Kad smo kod proseravanja. Dečko koji je rekao da će ga baciti u emisiji, ali ja ipak mislim da je za gledanost najbolje da ga on baci na kraju. Udri! Udri, pobijte se! Ajde, sad! Ide udarac u nogu, koleno ovde, a može i davljenje. E, davljenje mi je. Udavi ga, udavi ga, udavi ga! Ne pičaj sa njim na kutu! Udavi ga, udavi ga! Snimajući spot Briši me, ulubio si haubu. Kola su završila u Mercedesovom servisu. Ko je platio ispravljanje lima? Ti ili Brenna? Rubrika se zove Mali test opšte kulture. Suzana Mančić je nedavno bila na pod 1. Orošavanju vagine, pod 2. Orošavanju vagine ili pod 3. Orošavanju vagine. Devojče, Segavo, ova emisija nije se vređa me. Treba neko i mene da me upropasti, a ne da me pali. Ja poklanjam zlatu burmu venčanu, neke nosi kogod hoće, kad ja nemam Draganu. Mokni malo da dođem do izraza. Ovo je moj deo. Bar jedan stih. Pa pogrešila si, prvi deo čitaš. Može nastavak u sveće, ne svi da... Boga se mi voli! Molim te, Ruđače, molim te, evo mi daću ti sve što imam. Prete mi stalno. Stvarno ti prete stalno? Da, pa pevačice tako zovu me u telefon i prete. Pazi, polako, napravit ćeš mi haos u emisiji, bre, pa ja dobijem platu, ti si došao ovde preko veze. Srećan dan žena, ej! Jooo! Ej, srećan! Evo banke, cigane moj! Cigane moj, sviram i ti! Ti, srećan dan žena! Srećan dan žena! Komandari termi! Komandari termi! Komandari termi!